Dobar dan. Dali nas primete? Ako da ne? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo još jedan pacijent. Čeka, verovatno, je vaš prijatelj. Prijatelj, jeste. Da, prijatelj, jeste. Ali malo ćemo samo da vam uzmemo vremena. Dobar, ajde, izvolite. Izvolite. Ajde. Ajde, šerif, ajde, izvolite. Ajde, uživite. Doktore Mure, kada ste vi postali Palančanin? Kada ste došli u naš grad? Ja sam došao u februaru 1974. To je još u prošlog veka. U prošlog, prošlog veku? Je, u 40 godina. 40 godina, u stvari prošlo 40 godina, jer to više od 40 godina jeste. Da li ste došli odmah po završetku fakulteta, jer vam to bilo prvo mesto službovanja? Prvo mesto. I, prvo radno mesto, to mi je bilo ovde u Palanci. U Palanci. Kakve utiske ste stekli, kažu da su ti prvi utisci jako važni? Kako ste doživeli Palanku, ljude, kolege, dobro, pacijente? Svi su bili prvo, do kolega, jer u početku pacijente nismo imali, kao stažista ja sam došao ovde, sve moji kolega su bili. Svi su bili prema mene fine, stvarno, i sad sam ja došao u malo mesto, jer ja sam mogao u Beogradu da stažiram, i što im kažu u Beogradu, ako ideš da stažiraš, nećeš da naučiš ništa, jer oni jednostavno ti daje potpise i dođeš, ne dođeš, sve jedno, međutim ovde sam stvarno, dosta sam naučio, pored starije kolege. Koji ste bili lekari, vaše starije kolege? Bili doktor Brvo, doktor Radovanović, bio kao interes pokojni sada, nažalost. Onda doktor Isrejić na Grudnu, onda doktor Denovski. Hirurgija? Hirurgija, da, ne hirurg, doktor Denovski bio, onda Srećko, svi su pokojni, nažalost, ali šta da radimo, takav je život. Onda na dečije doktorka Denovska, ne, onda bila doktorka Jelić, onda bila šef, doktorka Jelić, onda bila šef to vreme. I ostale sve odelene, na infektivno doktor Milanović bio isto on. I svi ostali... Stažista prođe sva odeljenja. Da, prođe sve odeljenja. I na kraju na opštu medicinu kod doktor Bajčić, isto je on, nažalost, isto on umro. U domu zdravlja. U domu zdravlja. I posle staža sam ja završio staž i napustio. Jer za mene nije bilo radno mesto i morao sam da ide. Odmah posle staža? Posle staža, jeste. I gde ste otišli? Išao sam u Libiju. Bio sam tamo oko godinu i po dana i... Vratio se opet i zbog, tako da specializiram, zbog specializacije, ja sam mislio da volontiram normalno, prvo da sam opisao pozitivno, u stvari magisterijum, mi šti bi posle nudili me ovde radno mesto i tako da sam počeo da radim. I prvo radno mesto bi bile u Baničini. Tamo sam prvo da... Kao lekar... Kao lekar opšte medicine, da, kao lekar opšte medicine. I kakve su vam iskustva? Iz sela u našoj opštini. Fino, sve je stvarno mene prihvatili kao svoje, stvarno je mu da kažem ništa ovako, baš fino. Nije bilo momenta da ljudi nemaju poverenja? Ne. Odmah su vas prihvatili? Stvarno, baš i to je, ja sam sam se iznenadio, kao stranac da ga prihvati, samo bili jedne momente interesantne, u supu, dobro, prvo nisam, u stvari ja sam, dalje sam imao boravak u Beogradu. Ovde u subu, ja mislim da sam bio prvi stranac koji je tražio boravak u Palanci. I imao sam teškoće da sam dobio, nisam ni dobio. Najgore što smo stanovali slučajno kod jednog policajca. I taj njegov šef kaznio ga što je držao kod njega stranca. I ja mu kažem tog šefa, ja sam pozdravio sa njim, jeli bre, kako ti imaš u mene poverenje da ja ti lečem ženu, lečem ti decu, lečem ti prijatelja i nemaš u mene poverenje da stajem u suterenu kod jednog policajca. Kaže, jeste, ti si mi odličan prijatelj, ali to je zakon. Državna služba, da? Zakon to. Ne, zakon ne dozvoljavam policajcu ili milicioneru da drži stranca po njega. To bi bilo mene smešno stvarno, jer kako bre to? Ali takav je zakon, kaže, ti ostaješ moj odličan prijatelj, stvarno to. I, ali takav je zakon. Dobro, posle sam dobio i boravak i ovde i sve i tako da. I onda je paralelno sa tom praksom išlo i vaše usavršavanje stručno. Da, posle sam ja, posle u stvari ne, prvo sam radio 2,5 godine kao lekar opšte prakse.
A posle sam tražio zbog specijalnosti iz Ministarstva zdravlje, pa mi dozvolili. Pa ja u stvari kao stranac imam pravo da dobijem, da tražim u stvari sada ako ministarstvo dozvoli. Interna medicina, vrbine mene najodgovarajuće interna medicina i tako da sam to dobio. I kad sam to dobio, sam išao kod doktora Strejića, on bio direktor bolnice. Ja sam mu rekao to sam dobio. Da li ima mogućnosti ja da volontiram? Kaže, idi kod doktora Radovanovića, pošto to on načelnik interne udeljenje. Dogovori sa njim. Ako on ti da šta on ti dozvoli, ja to dozvolim isto. I tako sam išao kod njega, kaže, ja te prihvatim kao svoj. Iako nisi naš specijalizant, ali ja te prihvatim kao naš. I tako sam išao kod njega. Bolnički, ja. Bolnički, da. I, ali dalje sam radio u domu zdravlja. Mm-hmm. Jer nisam imao u čega, jednostavno, moraš da volontiraš. Tako da sam radio u domu zdravlja, u stvari išao na specijalizaciju prepodne. I popodne sam radio u opštu praksu, ali ovdje u Palanci, onda nisam išao dalje u sela, jer sam Sreć kaže, više nemojte ga šalite u selu da radi, jer on mora da radi samo popodne. Dobro, mene, moj kolega, mogu da kažem, stvarno bili su vrlo fair prema meni, tako da nisam imao mnogo posla, jer oni mene malo štitili na neki način, da nemam, jer znaju da ja radim prepodne, i radim popodne, čak i dežuram u opštu medicinu, tako da to oni stvarno imali dosta razumijevanje prema meni. Lepi kolegijalni odnos. Jeste, stvarno, ne mogu da kažem, svi su bili dobro, fine kolege, odlične kolege, stvarno. Koliko dugo ste kao specijalista radili kardiologije, jel biste kardiologiju specijalizirali? Posle specijalizacije sam ja upisao postdiplomski, to je iz kardiologije, i to bile 84. Dobro, dok sam završio rad, subspecijalizacija i rad, onda to je trajalo do... Koliko ste u stvari to školovanje, studiranje, osnovne studije, pa onda redno... Osnovne studije, 5 godine studije, pa posle godine dana staža, pa posle staža... Evo, kaže, ja imao taj prekid, ja sam bio u Libiji, ali tamo sam radio, stvarno sam... Tamo sam imao, pošto sam, kažem ja, stažirao sam ovdje, ali nisam se kajao, uopće što sam ja stažirao ovdje. Toliko sam imao znanje, opšte znanje, kao lekar opšte medicine, toliko sam imao znanje, stvarno da sam tamo radio sve poslove tamo u Libiji. Sve poslove sam radio. I tako posle, kao kardiolog sam ja do kraja radnog staža, do kraja radnog, tako da sam kao kardiolog. Internist kardiolog, stvarno, ne samo kardiolog, nego internist i kardiolog, da. Kažu pacijenti da ste ih obilazili u kućama njihovim, da, kad ste brinuli, da. Kad su bila malo dobro, teže stanje. Kad sam bio, to sam bio u opštu medicinu, smo imali, kao u stvari, u opštu medicinu, onda bila, nismo imali hitna služba. Mm-hmm. Mi smo išli u bilazak pacijente kao hitna služba, ali pošto nije imali zvanično, ovaj, kako se zove, hitna služba, jeste. Tako da smo obilazili njih. Volio mene pacijenti, samo ja da dođem, pa dobro, ima neki drugi koji je zadužen za to, ma ne, hoćemo mi tebe, dobro, ajde. Imali su povjerenja. Ajde dođu, i tako da, jest. Kažite nam, jeste dugo radili kao lekar opšte prakse, ali kao kardiolog, internista. Koji su to najčešći problemi? Da li ima nešto tipično ovako za te... srčane probleme kod nas, kažu najviše, da na toj nekoj, pa, po toj statistici, pa, neslavna, visoka nas, mesta. Da, najviše krvni pritisak. Krvni pritisak najčešće u stvari pristane, onda to najviše. Dobro, srčane bolesti neke ima dosta, to posle infarkta, angina pectoris, to ima dosta. Ali najviše pritisak, krvni pritisak, najviše to povećani. Svaka druga osoba, svaki drugi pacijent koji su imali. Je to nešto tipično za Srbiju celu? Ne, to za celi svet. To je u celom svetu tako. To je nažalost tako, ali dobro, možda ranije su imali, ali sad način života, način ishrane, sve to otiče dosta na to, ali tako da to najviše krvni pritisak jeste i srčane bolesti, mislim, srčane bolesti sigurno. I dan danas od srčane bolesti umeru najviše, nažalost. Da, pa kažu i po smrtnosti, tako rade se te statistike, u Evropi smo... Ne, pa dobro, kod nas jeste, ali u svetu isto, u svetu. Kako da se čuva srce?
Šta je savjet? Ima da se čuva, da se leči, ko, ja uvek kažem, ima ko ima dobre gene. Ko ima dobre gene, njih čuva. A ki ima loše gene, nasledi od oca, od majke loše gene, mora da ih leči. Znači, način ishrane, uzimanje lekova, kontrole redovne, to dobro izbjegavanje neke štetnih navika, masnoća, duvan, te neke stresovi koje, to je na to ne može da utiče, stres, da, za stresom da. To je. Ali uglavnom, drugače, ne znam kako bi mogli da se čuvamo srce nego. I vjerojatno nekim mirnim životom, raspoloženjem, dobrim izbjegavanjem stresa. I kad ste otišli u penziju, vaši pacijenti su vam se obraćali i dan danas. I dan danas. Pa šta vas pitaju? Pa ništa, stanu iz ove konsultacije, da pitam ovo, da pitam ono, ovaj mi dao. Šta misliš? Dobro, ako ti dao, onda uzimaj. Ko ti dao, jel ti dao lekar, jeste, kaže. Ali ja uzimam tvoj lijek. Ako ti odgovara moj lijek, uzimam moj lijek. A da pročitate rezultate neke? Ili da, kako da nema to, nema dana. I čak, što je u stvari, neke mrze to, mene ne pijacne, znači ovdje, donosim rezultate. Pročitaj mi ovo rezultate, šta misliš, šta ovo, šta, idem ja, i ovdje, i u gradu, i u autobusu, da kažem ovo rezultate, ajde pokažem. Mene nije teško. Neki to neće kao, ali dobro, ja to... I to je samo još jedan dokaz koliko su vas poštovali pacijenti. Šta mi to poštaje, da mu gledam rezultate, da mu dam lepo reč, da mu dam jedan savjet, samo ništa više, šta mi neće. Kako ste odlučili da studirate medicinu, baš u... Tad je Jugoslavija bila tako, u Jugoslaviji? Da, bila Jugoslavija. Pa ja sam odlučio, u stvari, ja kad sam završio gimnaziju, nisam imao gdje će da studiram, u stvari, mogao sam ja u Siriji da studiram, ali nisam mogao medicinu. Ja sam volio medicinu, ja sam mislio da studijem ili medicinu, ili farmaciju. Nisam bio siguran ko je šta. I kad sam ja odlučio da dođem tu, imali smo jednog prijatelja koji je ovdje studirao, on bio absolvent medicine. Tako preko njega sam ja i došao ovdje i on mi je dosta pomagao. Onda sam učio u početku jezik u institutu za strane jezike i po završetku učenja onda smo imali pripremu za prijemni ispit, jer smo imali isto prijemni ispit kao svi, ali dobro, prema nama gledali malo ovako kroz prsti, što kažu, mi nismo znali ni jezik ni kako treba, čak i latinski mi nismo učili kod nas latinski, jer ovdje da učili smo 20 dana latinski, sada znamo latinski, to je, su gledali nas kroz prsti. I tako da sam ja od prvih koji su primljeni na medicinu, prva grupa bila nas 17 samo primljeni, ostali oni primaju 45, ali oni nisu primili, pa su njima dodali još neke ispite, neke ovo, i tako da uglavnom bilo nas 45 stranaca prva godina jeste. Mm-hmm. Tako bilo. Nije bilo lako, da priznam, ali još... Na početku, da li ste mogli da razumete predavanje, da pratite? Pa dobro, nešto. Znaš zašto, ja nisam učio mnogo jezike, ja sam učio samo jedan kurs, nisam imao mnogo vremena, samo jedan kurs sam učio. Tako da sam, dosta sam učio dok sam... Ali srećom se sam imao jednog dobrog cimera u domu i stvarno dosta pomagao oko reći, oko ovo. I on studirao medicinu, zato i znao. I tako dosta bi mogao, pomagao mi dosta oko jezika dosta. I tako da, ali u prvu godinu sam završio na vreme, sve drugu godinu na vreme, treću, sve tako, hvala Bogu, sve na vreme. I tako da... Rad, upornost, pa marljivost. Mora, bez rad. Mi nema medicina, pogotovo to. Pogotovo za nas strance, ne možeš to... Ako ne učiš 10 sati dnevno, ne možeš da stigneš. Kako su protekli studentski dani u Beogradu? Pa dobro, fino. Ja uglavnom, ja znam da sam samo učio, ništa više. Samo sam učio, stvarno. Imali smo posle, kad sam već bio treća, četvrta godina, imali smo onda više vreme i za izlazak i za to, ideš i u pozorište, u bioskop i sve tako, ali u početku ne. U početku nisam imao. Prve dvije godine to nisam imao vreme. Vaša lepa zemlja, Sirija, vaša otadžbina, kažu, jedan od zvanično priznatih regiona kao kolevka civilizacije. Drevnom kulturom, da, i civilizacijom. Mesopotamije. Sada
preživljava teške trenutke. Nažalost. Neću da vas pitam, neumjesno je da vas pitam kako se osjećate, sigurno da je jako teško kad baš to pratite. Nije baš, nažalost da je, evo 4,5 godine ja nisam mogao da idem u Sirius. A da li ste ranije išli svake godine? Nikad i 2 puta sam išao, a sada ne mogu. 4,5 godine. 4,5 godine. A vaša porodica, braća, sestre, njihova deca? Pa oni su, koji su tam, koji su ostali tamo su dobro uglavnom. A koji su napustili, moraju da napustaju. Pričajte nam kako je proteklo vaše detinjstvo i školovanje u Siriji. Kakve su porodice, kakvi su običaji? Često čujemo da postoje tu neke sličnosti, iako smo ovako geografski udaljeni. Pa imamo. Znaš kako, detinjstvo... Ja imam 4 brata i 5 sestara, tako da nije bila nas velika porodica. Moj otac sam radio i tako da nas i sve izdržavao i školovao i svi smo se školovali, hvala Bogu. Samo najstarije 2 sestre, oni udali se rano i tako da nisu školovani, znači ostali svi su školovani. Da li je neko još iz porodice studirao u Jugoslaviji? Ne, imam samo jednog brata od tetke, on ovdje studirao, jeste. On je završio medicinu i trenutno tamo. A da li održavate veze sa recimo kolegama, studentima koji su sa vama studirali u Beogradu? Da, jeste. Viđate se? Da, sam, kako da ne. Imam još koji su, u stvari nisu studirali medicine, moje neke kolege iz Sirije koji sad žive u Beogradu, obilazim ja često, evo, i stalno razgovaramo i telefonima i preko interneta i obilazim oni mene i ja nije isto tako. Koji je vaš rodni grad? Homs. Po čemu je on poznat? Nažalost sad poznat po rušenjima. Da. Nažalost. Razaranjima. Srušen grad koji je postao kao Berlin posle Drugog svjetskog rata. Nažalost. Cela Sirija, osim toga što ima kulturno-istorijske spomenike po kojima se vidi koliko je duganjena istorija i kultura i koje su sve civilizacije tu bile, obilo i nekim prirodnim bogatstvima. Kako da ne, pa ima prirodne u stvari. Imamo i nafta i gas i naše polje. Znači, Sira poznata po najveći proizvođač u našem regionu pšenice, recimo. Jedne godine kad sam ja bio tamo, kaže, danas se, u stvari ove godine, 10 milijuna tona pšenice. 10 milijuna tona. To je količina koja je, ne znam koja je... Ne zamisliva. Pa li moguće, kaže, jeste. 10 milijuna. Onda pamuk, vrlo poznat pamuk u Siriji, sirijski pamuk, poznat. Onda ima drugih kultura, to ima, i maslinke, recimo da pričam o maslinkama, onda i pistačima, i sve to. Sira poznate po to. Gledate verovatno vesti na internetu, da, pratite? Da, pratim stalno, jest. Uznemirujuće? Nažalost. Svaki dan čuješ neko. Kad ste spomenuli, da. Nešto slično ste preživjeli ovdje kad je u Jugoslaviji bio. Da, kad je bilo onda kad je bilo građanski rat. To je to. Ništa gore. U dvema zemljama u kojima ste živjeli, događa se otprilike isto. Ja uvijek zato njima kažem tamo, ja sam doživio već ovdje taj rat i sad opet doživam ga tamo. Isto preživjeti. Kad smo malo čas spomenuli te neke moguće sličnosti između naših naroda, vaspitanja, odnosa u porodici, da li ima sličnosti u kuhinji, u specijalitetima? U stvari sirijska kuhinja je slična dosta tursku kuhinju, a ovdje dosta ima, turska kuhinja ovdje dosta prisutna. Čak i mnogo hrane, recimo koje, recimo što kaže ovdje, ili sarma, ili musaka, sama reč musaka, sama reč sarma, to su arapske reči. Turci uzeli od nas i preneli ovdje, sad ja njih, kad kažem musak, to je naša arapska reč. Sarma, arapska reč, ne znam šta još, neke dosta, recimo, dobro kolače, te baklave, to sve, to je naša reči jeste. Pite, recimo, ili burek, sama reč burek, to je arapska reč isto.
Eto, mi imamo neke zablude, da, mislimo da, ja, da je ne, turskog ne, porekla. Ne, ma, Tursko jeste, u stvari Turci ga prenijeli ovdje, prenijeli tu, ali Turci su bili i kod nas isto vreme. Da, da. Recite nam još nešto o obrazovanju u Siriji u tom periodu kad ste se vi školovali, znači do kraja srednje škole. U stvari kod nas to je 12 razreda u stvari, ali prvi 6 razreda, to je kao osnovna škola se smatra, a druga tri razreda mi smatra isto to kao ne znam, kao srednja mi to zove. Da, da, da. A opet treća, u stvari još tri. Tu smatramo kao gimnazija. Mm-hmm. Tako da kod nas vrlo strogo sistem školovanja kod nas. A zato kod nas koji onda u novo vreme, koji završe našu gimnaziju, bilo gdje ide da studira, on se snalazi odmah. Međutim sada i slabo koji izlazi van Sirije, ima sad i dosta fakulteta. Ima. I danas, kako se odvija to, kako se život odvija, iako je taj građanski rat, školovanje, obrazovanje? Sve ide, sve ide svojim tokom. Funkcioniše fakultete i škole. Po nekim drugim kriterijima. I sad, sad ovih dana djeca, gimnazijalci polažu ovaj zadnji ispit, u stvari to gimnazije su od nas to završni ispit. Kao matura. Kao matura, jeste. I tako da to... Kažem, ima sad i dosta fakulteta, ima i privatnih fakulteta kao i svugdje u svijetu, tako da sad i Sirije, retko ko izlazi van Sirije da studira. A vi ste želili da dođete u drugu zemlju? Da, ja sam želio da studiram, u to vrijeme nisam imao neku šansu da studiram recimo ili medicinu, ili farmaciju, ili tehnologiju. Čak ja i ovdje upisao i tehnologiju sam ja upisao ovdje, jer sam ja volio hemiju. A farmaciju nisam mogao da upišem, jer nisam imao diplomu, u stvari imao sam diplomu, ali nisam imao, što kažu, certifikat, glavnu, ono što kad dobiješ diplomu, nego sam dobio fotokopiju. A na farmaciju ne priznaju fotokopiju, samo original. Tako da nisam mogao da upišem. A na medicinu, prvo sam predao tu fotokopiju i tek posle mjesec dana, dok dobiješ siru, treba da prođe mjesec dana, tako da sam dobio taj diplomu, glavno u stvari, to što je original, i tako sam njima posle predao. I na našu sreću upisali ste i završili medicinu i došli kod nas. Recite mi u toku vašeg radnog veka, da li ste išli na, osim ovog zvaničnog puta usavršavanja, specijalizacija, subspecijalizacija, magistratura i ostalog, da li ste išli često na kongrese, kako je to izgledalo? Ja sam dosta kongresa, i kongresa kardiologija, i onda kongresa opšte medicine, onda interne medicine, dosta sam, ja ne znam, nemam ni broje, ne znam koliko bio prisutan. Znači taj vid edukacije? Kako da ne, usavršavanje, to medicina uvijek se usavršava, nikad ne možete staniti. Jer zaista cijelog života mora da će? Evo i dan danas, i ako ne radim i dan danas učim preko interneta, čitam u stvari preko interneta nešto što me interesuje, tako da. Pa šta čitate? Razne, sad ne čitam nešto baš iz kardiologije, nego nešto drugo. Baš nešto drugo, iz medicine, ali nešto drugo. Ne baš iz kardiologije, više mene ne dosadilo, ali više mene poznato. Mada je uvijek ima nešto novo, uvijek ima nešto novo. U svim oblastima, ali čitam uopšte tako. Da li biste sad možda menjali nešto kad imate ta nova znanja i kad se pojavljuju i drugi neki alternativni vidovi? Da li biste nešto menjali u svom načinu lečenja, u pristupu bolesniku sigurno, i bolestima? Sigurno, pošto ima i sve moderno nešto, sigurno promijenio se mnogo. U stvari, ne samo ja, nego uopšte takva tehnologija, savremena tehnologija, sve. Recimo, kad smo mi studirali, kad smo učili, kad smo završili kardiologiju, recimo, taj stent tek se pojavio u svetu. A mi nismo ni znali za to. Tek posle nas, u stvari, kad smo već bili završili, onda pošto se završava medicina i sad i te tehnologija, kažem ja, uvijek tehnologija, uvijek prati medicina i medicina pravi tehnologiju, tako da. Da mi pokušavamo da uhvatimo korak sa svijetom. Pa dobro, ne, pratimo mi, stvarno mi ovdje pratimo trend uopšte.
Kako ste se ponašali u situacijama kad, recimo, znate da ovde nekom pacijentu koji je ozbiljno bolestan ne može da se pomogne? Da li ste slali u neki veći centar? Kako da nije obavezno za Beograd, slali sve koje mi ovdje ne možemo. Ili da posle, ili nikad, u stvari mi ovde nemamo mnogo mogućnosti. Recimo, dođe me pacijent koji sumnja da on imao infarkt. Ali on kaže, ja ne znam da li sam imao infarkt. Da. Ja nemam pojma, kaže. A nema te gobine, ali ja vidim po EKG da on ima infarkt. Da ima u stvari. Po čemu vidite? Po, imam neke znakovi na EKG, to mi to, kardiolozi, obično mi to znamo. I onda ja u tom slučaju ga šalim na vektor kardiografije. To je potvrđa dijagnoza 100%. A ja uvek, ja kažem, ja bih volio da sam pogrešio, ali nisam. Jer to dijagnoza potvrđena. Da. Ali, tako da, nije samo to, nego na druge ispitivanje, nije samo iz kardiologije, nego uopšte, pošto sam ja bio internist i kardiolog, nije samo, ja sam bavio jedno i drugo, tako sam dosta slao. Ima nekih vaših kolega koji ne pišu rado upute? Ne, to je greška. Ja smatram da treba. Svakom, jedino ako ti toliko smatraš da si sposoban, ako imaš tehničke mogućnosti, a mi nemamo. Mi nemamo tehničke mogućnosti da svakog pacijenta lečimo. Ili da postavimo dijagnozu. Oko to sad, recimo, sad savremena medicina. Sad imaš magnetnu rezonancu, mi to nemamo. Skener, mi to nemamo. Znači, neophodno je da... Neke stvari moraš, ne možeš da gaži, ja neću da te dam uput, ma ne možeš da me da su. A znate što sam ja još čula? Da neki lekari u Beogradu koji vas znaju, možda su vam kolege, da su rekli zašto dolazite u Beograd za neke možda lakše slučajeve. Da, dobro, lake slučajeve i stvarno, lake slučajeve ne treba da idu za Beograd, sigurno. Za neko, ali rekli su kad imamo vas. Da, pa dobro, tačno je to, ali neko veliko ispitivanje onda treba da šače, ali ovako da za običan pregled ne treba da idu za Beograd. Da ga šali samo da ga... Ja, mi uvek kažemo uvek kad ide pacijent odavde, kad ga šališ kod nekog profesora, konkretnog recimo, onda znamo da je išao kod njega. Ali ako uzmaš uput pa mu daš uput, a ne znaš ko će tamo da ga pregleda, može da pregleda specijalizant. Ili lekar koji je internist, ali možda nije kardiolog. Ili druga specijalnost recimo, ili gastroenterologija, ili bilo koji. Može da ga pregleda lekar. Ne specijalizant, ili specijalizant, ili... Zato to ne treba za svaki pregled davati uput, jeste, ja uvek kažem, za svaki pregled ne. Ja nikad nisam sad za običan pregled. Mnogo pacijenti ljuti se na mene, isto. Kaže se, ide kod reumatologa. Zašto? Ima tu neke čvorove, ima neke bolove, će da ide kod reumatologa. Pa šta će reumatolog da ti da? Će da isto, ja on će ti da, ja ću ti dam isto. Šta će da? Drugo je da neko velike ispitivanje, to u redu. Ja nisam nikad ne imam protiv. Uvijek sam dao uput. Ali ima i koji se ljuti. Ako se ljutiš na mene, ljuti. Ja ti ne dam i gotovo. Ali se držite svog stava. Nije to, nije to što ne dam, nego što je, što nema potrebe. Da, da. Šta ja ispadam ja onda? Drugo, kad kažeš, ja sam naravno kod nekog profesora konkretnog tog i tog, i zamoliš ga, jer taj profesor te poznaje. I kaže, kad si došao od njega, onda eto. Ja sam čak i sam ja vodio moji neki pacijenti, od mojih profesora. Sam sam njih vodio. No kod slučajeve sam sam njih vodio. Kod mojih profesora tamo kad sam bio. Tako da mi nije teško da vodim pacijenta kod njih tamo. Ja idem sa njima i ja njih vodim kod profesora. Ja mu objasnim sve što je to. Kaže, sad je došao u sigurne ruke. Da. Tako da to stvarno, uvek sam ja bio prema pacijentima fair, da ti kažem, ne možeš ti zadovoljiti sve pacijenti. Da, i verovatno i ne treba težiti tamo. Pa ne možeš da zadovoljiti svakog. I sad ako nisam, on se ljuti na mjesto, ako se ljuti, sluti. Ali ja da ti dam uput neću, jer ja ću da ti pregledam. Ako treba, na ispitivanje imaš ovdje u našoj bolnici, gdje ideš na ispitivanje, imaš i internu hirurgiju, sve ostale grane, imaš tu na ispitivanje. Šta radi onda naši lekari ovdje? Ako sve će šalu, onda ne treba naša, onda da si bolnicu i ne treba. Onda sve šali za Beograd i gotovo. Kažete da i sada na internetu
tražite tekstove iz medicine, pa da, kako to vas zanima? Razne tekste, nešto konkretno, nego nešto što mi pada na pamet ovako. Pa vam bude zanimljivo. Utvorim da, i čitam da. I tako da. Čime se još bavite sada? Ništa kao penzioner. Šta me zanima, da li čitate još nešto? To preko interneta isto. Aha. Tako na Face i na... Tako. Nešto. Malo da. Tako, sa mojima, dopisujem se malo ali ima na Face. Održavate veze. Pa da, sa njima na Face, ali najviše da. Ima da, i, ta, i na WhatsApp, to ima to neka to opcija WhatsApp. To je, dobro, i imamo i koji su, pošto imam dosta u familiji, u stvari od mojih ima dosta lekara. Tako da se nima nekad i neke savete medicinske. Da, stručne razgovore. Imam tri sestriće su lekari. U stvari tu od jedne sestre. A od druge sestre, jedan lekar sad završio specijalizaciju očne. Pa onda moj brat, rođen brat, on je stomatolog. Tako da se nima stalno neke medicinske savete, tako da dopisujemo i tako. Da li dolaze, da li vas posećuje vaša familija? Ne, nažalost sada ne može niko ni da dođe, ne može ni dobio ni vize, ne može, sada ne. Ovi koji su u Evropi? Ovi su u Evropi, ja odlazio sam kod sestre, se jednom bio sam mjesec dana u Francuskoj, mislim poslao sad, on me zove. Ma nisam više bre, nisam više ni mlad, rekao. Stalno me zove, ajde, dođi. A sad će moja sestra da ide kod njega, možda se desi da idem ja kod njega, ali ne znam, vidit ću. Čula sam da također lijepo provodite penzionerske dane u ovoj zgradi, da, u ovom komšijem, kraju, Palanke, sa komšijem, imate dobre imamo komšije. Ovde, imamo ovde lijepe, dobre komšije u stvari, troje, četvro komšije ovde, svaki dan na kafu, ili oni kod nas, ili mi kod njih, obavezno to, svaki dan. Danas kod nas, sutra kod njih, pa preko sutra opet kod njih, pa tako da idemo redom u stvari to. To je baš lepo kod nas, možda ste čuli za to kako komši dobro. Postoji pa i zavisti dobro, se, ali dobro, da, ne, naša komšija stvarno anegdota, sa njima uvijek smo u dobrim odnosima, tako da to stvarno nema. Zaista lepo i važno i dragoceno. I svaki dan. Promenimo mišljenje, što kaže, jedna pita, jeli šta pričate svaki dan, šta pričate svaki dan, razmenimo mišljenje. I tako da, da li vi poštujete svoju veru, svoje običaje? Jeste. Sad je skoro bio Ramazan? Jeste. Kako to izgleda? Pa to je post, u stvari taj post od zore do zalaska sunca. To je ništa se ne jede. U stvari, postoji sve, što kažu kod nas, čula. I usta, i jezik, i oči, i sve čula. Postojiš. To je, jeste strog post, pogotovo kad su vrućine. Jer se postoji i 18 sati nekad. Od zore, od pola tri do pola devet. Da. Tako da jeste to strogo, ali dobro, ja poštujem to i... I izdržali ste? Izdržam. I vaše supruge sa vama? Jeste i ona jeste izdržala. I kad prođe Ramazanski post? Onda Bajram. Bajram, onda slava, to tri dana traje, onda dođu i komšije i prijatelje i tako da to traje tri dana. Dobro, treći dan sam je išao za Beograd da provedem malo sa mojim zemljacima i tako. Ali prva dva dana smo bili tu. Zaista, da smo gostom. Dolaze, čestitaju. Da. Kuća je otvorena, da li se spremaju da. Vaša tradicija? Ne, sad, pošto su bile vrućine, nismo spremali. Mm-hmm. Pošto su bile vrućine, onda nismo spremali, onda samo ovako, posluženje. Mm-hmm. Ali važna je dobra volja njihova i namera da dođu i čestitaju. A vi odlazite, pretpostavljam, kad su... praznici, slave kod komšija vaših kako prijatelja. Kako ne, mi na svaku slavu idemo. Nema slava koju ne idemo. Nema slava, bilo koja. Na svaku slavu idemo kod prijatelja, kod tako i kod njenih rođaka tamo i tako da slavimo. Vedemo to je penzionerske dane što kažu, ali dobro, uglavnom. Da, uz putovanja malo... No, dobro, sada ne putujemo mnogo. Ranije jeste smo išli dosta, ali sada ne, više... Nisam toliko neraspoložen, prvo za putovanje zbog te situacije, a drugo, nismo više ni u godinu, gotovo, starili smo se, mora čovjek da prizna.
ali posle svega ovoga što smo čuli, posle 40 godina boravka i rada u Palanci, posle tolikih prijateljstava, vi ste nas lečili, dolazili u naše domove, to je baš puno razloga da vas smatramo našim sugrađaninom. Sigurno, sigurno. Da li se i vi tako osjećate? Ja tako se osjećam, jesu. A Srbija, Sirija, dve vaše zemlje? Srbija i Sirija, to se ista slova ima, samo se menjaju slova. Sirija, Srbija, to isto.